sećaš kako bilo nam je pre. Dragan Đilas, Božidar Đelić, Oliver Dulić, Predrag Bubalo, Dragan Todorović. Da li vam ova imena nešto znače? Skoro da smo ih zaboravili. Moć je prilično onako privlačna stvar, u ovom smislu ta politička, i kada je na neki način izgube ili kada oslabe, onda se oni prebace na druge šine. Sve znaju šta treba da urade, a ne mogu više ništa. A kad su na vlasti, mogu sve, a obično ne urade ništa. To je bilo nekada, dok su bili političari. Sada rade i tekako. Dulić, Bubalo i Todorović su uspešni biznismeni, potpuno nezanimljivi javnosti, dok je bivši gradonačelnik Beograda, gospodin Dragan Đilas, postao poljoprivrednik. Dragan Đilas je kupio 20 hektara zemlje u okolini Negotina, gde je poznati vinogradarski kraj. Investicija u poljoprivredu u posljednjih par godina je stvarno jedna od vodećih. To nije neki biznis. Nekadašnji ministar finansija Božidar Đelić uspešni je trgovac nekretninama u Parizu. Tamo se ugovaraju poslovi od 100.000 evra, milion evra i više. Đelić je čovek koji je uspeo da iskoristi srpsku tranziciju i da je prirodno bilo što je u ovoj našoj nesreći zaradio. Neka ljudi, neka rade. Nas samo brine raspisivanje izbora. Poučeni iskustvom znamo da uvek postoji šansa da se zaboravljeni vrate. Mi očekujemo uvek neke nove ljude, neke ljude koji nisu kompromitovani, ali politika je već postala profesionalni posao u Srbiji. Držimo fige da ih februar ne poremeti i da ostanu tamo gde jesu.